Miki, prvo ću sa vama. Vaša ideja da izađu meštani sela Oreovica i da prošire put, da raskrče, da bi direkcija mogla da isfinansira ove radove. Tako je. Evo, isplatila se. Pa, mislim da je ovaj projekat uspešan i do sada radovi koji su odrađeni su urađeni izuzetno kvalitetno. Kao što sam rekao, preko 20 godina ovaj put nije gdje njemu ništa rađeno, međutim sada ovo što ljudi krpe i što saniraju izuzetno dobro rade, sami vidite koliko asfalt oštećen. Međutim, mi smo i u selu preduzeli određene akcije uz pomoć, moram da kažem, lokalne samouprave, javno preduzeće, komunalac, direkcije i gradonačelnik je potpuno to podržao. Mi smo u selu već obezbedili i ambulantu okrečili, znači prvo izgleptovano, sređeno, okrečeno. Nabavili smo i sredstva da se groblje, koliko je jako zapušteno, da sada ide akcija u nedelji, nastavljamo drugi dan akcije, to će biti u nedelju, već organizujemo građanstvo i iz grada meštane i sela, tako da će u nedelju nastaviti akciju što se tiče dalje sređivanje ivice puta i groblje, čišćenje groblja, ambulanta je sređena što tiče toga, tako da i ovo će biti za nekoliko dana i mislim da je ova akcija potpuno po meni uspela. Ovo će probudi selo, rekao bi. Tako je, već je probudilo selo. Verujte mi, ja sam prezadovoljan, ljudi se obraćaju, prezadovoljni su što je ovo, praktično je oživelo selo. Selo je oživelo. Kako su reagovali, video sam tu, bilo i starijih ljudi prošle subote kad smo bili. Kako su reagovali na vaš poziv? Rekao bih da se menja svest, da i sami nešto urade kako bi drugi pomogli. Pa sve se menja, sve što se predloži, što se uradi dobro, kod ljudi budi nadu. Budi nadu da će se obnoviti selo, da će se nešto u selu uraditi i mislim da je pun pogodak. Pun pogodak, evo vidite, samo mala inicijativa, malo aktivnosti i posao se završava. Dobra volja sve čini. Dobra volja sve čini. Ovo je kao ja koji volim mnogo pčele. U njih uvek vidim nadu, jer pčela je najorganizovanija mala životinjica. Da budemo kao pčele vredno. Tako je, da budemo kao pčele i da gledamo napred pozitivno i bit će sve u redu i mnogi ljudi će se vratiti ovde da svoje imanje nastave da rade u selu. To je glavni cilj. To je glavni cilj da oživimo selo. Glavni cilj da oživimo selo.